zavisi često i u mnogome od napora i podviga pojedinaca. Kada su ti podvizi u harmoniji sa socijalnim potrebama i savremenim težnjama toga društva. Nisam razumeo šta je kazao, ali vidi se, lepo je kazao. Čitaj dalje. Težnje su pak modernog društva. Multikulturalizam i verski pluralizam. Afirmacija prava LGBT populacije. Izgradnja identiteta u multikulturnom okruženju i ostvarivanje preduslova za interkulturni dijalog i kohabitaciju uopšte. E, pametni, brate, ti novinari, pišu, čitaju i sami sebe razumeju. Nego, kakav veše naslov tome članku? Pa red, dve oči izbora. Pa da, bome, pa šta tu vas da nima da se piše kad si samog naslova vidi da su skoro izbori? Nego, dener, vidi ti šta piše strana štampa. Dobro. Evo, ruska prava. Preskoči. Engleski Daily Mail. Preskoči, Engleze. I šta piše Amerika i Brisel? Vidi, da li pišu da je naš premijer bio u njihovoj ambasadi na razgovorima? Znaš kako je? Čim premijer i ministri počnu da trčkaraju po njihovim ambasadama, odmah znaj da je krisa. Gazda, gospodin Ivković je došao, pita da li može da uće. Neka uće, pusti, gaj. E, a ti skloni to da ne vidiš šta čita. Dobar dan, gazda Jevrene. Ljubavi! Izvinite, što ja ovako nenajavljeno. Anice, sine, pa smanji malo dobar pred ocem. Izvoli, gospodin Ivković. Izvinite, ako smetam, došao sam da vam donesem kiriju. Pa ti baš poranio, pa znaš kad je prvi. Ma neću biti ovdje jedno dva, tri dana, pa da ne biste čekali. Kako nećeš biti ovdje jedno dva, tri dana? Moram, ljubavi, do Beograda. Zbog izbora, na dan dva samo. A zbog izbora kad reš ideš, a? Ideš do Beograda zbog izbora? Da. Zbog izbora? Da se vidim s prijateljima. Da porazgovarate o izborima. Stanice! Hao, izvinite. Ja moram kod kozmetičarke. Zvala me još malo pre da dođem, a ja se zadržala. Vidimo se kad se vidimo. Ćao, pa da. Ćao. Izvoli. Sjedi, gospodin Ivković. I ovaj... Šta kažeš? Ideš malo do Beograda, ja? Pa da. Da se vidim s prijateljima, da porazgovaramo. O izborima, jel? O izborima, o kandidatu za poslanika. O kandidatu? Pa znači, Petrović vaš kandidat. A ne, on je bio prošlog puta. Sad ne znam, možda nećemo njega. Hoćete novog? A vi opet Ilića? Pa, kažu, on je najbolji. Ama, ja sam čuo da Ilić ovom prilikom neće biti na listi. Kako to?